Ženska ruka ni odkuda, sluši se kalatici. Nesprema ni sa svim zbunjen leptir je u mrežici. Zlatni končin zlatno vuče i zavlada mrtvi mrak. Zasnuo je sjaj u oku srce svega. A se njega nevidljivi taj leptirić gleda sve. Možda ne znaš, oni žive u vetriću što te mazi. I anđeli šapuću ti sebe čuvaj, sebe pazi. Zlatni konči za ne pukne, da ne vada mrtvi mrak, da nam srca nikad više ne zarobi. Smo čuli pesmu Da se ne zaboravi, koja je himna nestale dece, a izvele su je Marta Stanković, Milena Krstić, Mila Mitić i Petra Dimanić. Dragi prijatelji, dobroveče. Svi smo večeras na veoma važnom i odgovornom zadatku da obeležimo Međunarodni dan nestale dece, jer nestali ne smeju biti zaboravljeni. Svi zajedno mora da se borimo da vreme ne izbriše sećanja na nestalu i stradalu decu, niti sećanja na bilo koga ko je nestao bez traga. Međunarodni dan nestale dece ove godine se u Srbiji obeležava na dve lokacije, u Subotici i Vlasotincu, u isto vreme, istim programom, zahvaljujući nedavnom otvaranju Kancelarije Bezbedno dete, koju je pokrenula Fondacija Tijana Jurić i veoma ozbiljnoj saradnji koju smo uspostavili sa fondacijom. Na samom početku večerašnjeg programa obratit će nam se Aleksandar Jović, član opštinskog veća zadužen za obrazovanje, omladinu i sport. Dobar dan svima. Pozdravljam vas u ime lokalne samouprave. Mislim da je veoma važno da i mi danas u Vlasotincu podsjetimo na Međunarodni dan nestale dece. Svakako nije bilo sumnje da će Fondacija Bezbedno dete dati najveći doprinos u ovoj priči. Suvišno je govoriti o tome koliki košmar predstavlja za svakog roditelja nestanak deteta. Zbog toga mislim da je veoma važno da se prate informacije nestale dece, jer na taj način svi mi možemo da damo određeni doprinos njihovom pronalasku. Savremene komunikacije nam to i omogućavaju da brzo i lako povežemo svoje redove i na taj način proces pronalaska deteta učinimo lakšim. U tom smislu svakako podržavam uzbunjivanje javnosti kao vid traženja dece, kao jednu vrstu mobilizacije jedne zajednice koja može efikasno i na pravi način da pomogne u samom procesu traženja dece. Zahvalio bih se
na samom kraju Jeleni Đokić, koja svojim dugogodišnjim angažovanjem i radom i svim što čini svakako podiže položaj dece na jedan viši nivo. Takođe, hvala i svima vama koji ste danas ovde svojim prisustvom pokazali, a to je po meni i najvažnije, da u ovom trenutku ni jedno nestalo dete nije zaboravljeno. Hvala vam što. Ja bih htela najpre da pozdravim ovu divnu dečicu koja su ovde sa nama. Pripreme su bile lagane i lake. Evo, devojčica ovde u prvom redu, ona će da potvrdi, koja nosi maskicu. A meni je ovde pripala čast ispred udruženja Bezbedno dete, odnosno ispred fondacije Tijana Jurić, da vas sve pozdravim. Ono što je važno, a to su zvanični podaci o nestancima dece. U tim zvaničnim podacima u Srbiji je u prošloj godini nestalo 1407 deteta. Od toga je 1204 pronađeno, ostala deca ne. Zbog toga i zbog bezbednosti naše dece uopšte, molim vas da svest o nestanku dece ne mislite i ne preobražavate u nešto što nije moguće da se desi ovde. Dešava se svugde, dešava se na svakom mestu, dešava se u našem gradu. I nije priča i nije jednostavno reći da se to desilo nekom drugom, trećem, četvrtom, a meni neće. Ne. Budite uvereni da sa svih strana negde vreba opasnost. Budite zagledani u decu, u njihovo društvo, budite zagledani jedni u druge. Hvala. Hvala Jeleni. Posebno je hvala za ono što čini za svu našu decu. Kako bismo našu borbu za stvaranje bezbednog okruženja za decu i mlade zaokružili, kako bismo od zaborava sačuvali sve one koji su nestali u kandžama predatora, ubice i kriminalaca, snimljen je film o nestaloj i stradaloj deci, takođe pod nazivom Da se ne zaboravi, autora Nebojše Ilića Ilketa. Gledamo film i nećemo zaboraviti. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja.
pesmu jednu u snu što sam svu noć slušao. Da je čujem, uzalud sam danas kušao, kao da je pesma bila sreća moja sva. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. U snu svome nisam znao za buđenja moć i da zemlji treba sunca, jutra i zore, da u danu gube zvezde bele odore. Bledi mesec da se kreće u umrlu noć, u snu svome nisam znao za buđenja moć. Ja sad jedva mogu znati da ima dok sanja i u njemu oči neke, nebo nečije, neko lice, ne znam kako, možda dečije. Staru pesmu, stare zvezde, neki stari dan. Ja sad jedva mogu znati da ima dok san. Ne sećam se ničeg više, ni očiju tih, kao da je san mi bio ceo od pene. Il te oči da su moja duša van mene, ni arije, ni sveg drugog što ja noćas sni. Ne sećam se ničeg više, ni očiju tih. Ali slutim, a slutiti još jedino znam. Ja sad slutim za te oči da su baš one što me čudno po životu vode i gone. U snu dođu da me vide šta li radim sam. Ali slutim, a slutiti još jedino znam. Da me vide dođu oči i ja vidim tad i te oči i tu ljubav i taj put sreće. Njene oči, njeno lice, njeno proleće. U snu vidim, ali ne znam što ne vidim sad. Da me vide dođu oči i ja vidim tad. Njenu glavu s krunom kose i u kosi cvet. I njen pogled što me gleda kao iz cveća, što me gleda, što mi kaže da me osjeća. Što mi brižno pruža odmor i nežnost i svet, njenu glavu s krunom kose i u kosi cvet. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas, ne znam mesto na kom živi ili počiva. Ne znam zašto san mi nju pokriva. Možda spava i grob tužno neguje joj stas. Ja sad nemam svoju dragu i njen ne znam glas. Možda spava sa očima izvan svakog zla, izvan stvari, iluzija, izvan života. I sa njom spava neviđena njena lepota. Možda živi i doći će posle ovog sna. Možda spava sa očima izvan svakog zla. Hvala, Mili Mitić, šta reći više od toga. A sada je, dragi prijatelji, vreme da čujemo violinistkinju Smiljanu Milenković, učenicu muzičke škole Stanislav Binički, koja će izvesti Bahovu Alemandu. Razlog današnjeg okupljanja jeste Međunarodni dan nestale dece. Međunarodni dan nestale dece obeležava se na dve lokacije, u Subotici, gde Fondacija Tijana Jurić obeležava ispred fontane u svom gradu, a mi u spomen parku Bogdana Bogdanovića ovde u Vlasotincu. Sadržaj koji je prikazan i koji su imali prilike da vide okupljeni u parku jeste možda deo samo jednog većeg, zapravo jedne veće želje da se učini dobro ovom društvu.
da nam deca ne izlaze na ulice i da nam deca ne budu negde sa strane sklonjena. Jer briga o deci i briga svih nas mora da bude prioritet, mora da bude ono što je osnov svake porodice. Mislim da smo se negde udaljeli jedni od drugih. Mislim da nam je porodica zapostavila ono što se kaže i svoju decu, negde supružnik, supružnika i opet to su neki problemi sa kojima se suočavaju i deca. Što te nema, kad na mlado poljsko cvijeće biser niže ponos njema, kroz grudi mi pjesma liječe. Što te nema, što te nema, haj, što te nema. Kad mi sanak pokoj dade i duša se miru sprema i srca se glasa krade, što te nema, što te nema. Što te nema, i srca se glasa krade, što te nema, što te nema, haj, što te nema. Procvjetala svaka staza, ko što bješe divnih dana, po ružama i sad prska bistra voda šadrvana, haj, šadrvana, po ružama i sad prska bistra voda šadrvana. Kao pedagog mogu reći da ja to svakodnevno vidim u školi. Si zagledan u tu decu, ako ih posmatraš onako sa strane i roditelja i sa strane pedagoga, ti problemi mogu da se uoči, da se vide. Preventiva je jako važna u svemu ovome. Ja sam govorila o statističkim ciframa, ja ne volim statistiku, ja više volim da govorim o deci i o njihovim potrebama. Ako možemo da ih sačuvamo i ako možemo da vodimo računa o njima i o njihovoj, da kažem, nekoj boljoj budućnosti, mi smo na pravom putu. Ja znam kome vodi tim putem i ko je ostavio dobro meni. I trudim se da to dobro koje je meni ostavljeno nastavim, da deca moja i deca koja se rađaju budu u nekom srećnijem i lepšem vremenu živjela, a to možemo učiniti samo ako smo za jedan korak ispred ovog zla i ove pošlosti koja nas je snašla. I u času bujne sreće i kad tuga uzdah sprema, moja ljubav pjesmu kreće, što te nema, što te nema. Što te nema, moja ljubav pjesmu kreće, što te nema, što te nema, haj, što te nema, što Marti, Mileni, Mili i Petri.
Na pitanje koja je uloga mene kao majke, odnosno kao jednog društveno odgovornog bića, koja je uloga svih nas, odgovor bi verovatno bio da svi moramo negde da budemo malčice bolje. Da se popravim ja, da se popravite vi, da se popravimo za dan, minut, mesec, godinu. Da budemo bolji ljudi. Ako to zrno dobra koje imamo u sebi napunimo u jedan krčak i to dobro ostavimo pokolenjima, ta pokolenja imaće i lepotu življenja i jednu bezbrižnost, jednu potpunu toplinu koja ovoj deci danas verujem da je možda malo drugačija. Neću biti gruba i neću koristiti neke reči neprikladne, ali verujem da će sva ova deca i sutradan u nekom drugom gradu kada se rodi jedna Tijana, kada se rodi jedan Jovan, kada se rodi jedan Ognjen, biti mnogo lepše vreme i biti mnogo bolja budućnost za tu decu. Mi smo ti koji moramo da menjamo sve. Budimo bolji zbog onih koji se rađaju. Zaboravila sam da na kraju najavim neke nove klince koji će ovaj svet učiniti i pesmom i svojim radom mnogo boljim mestom za življenje. Moj deda već dugo ore nebeske njive, ali baka još čuva sve stvari i sliku našeg sveca. Na dan kad sam rođen, tu je posađen orah, a u avli pod gustom krošnjom sad igraju se deca. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Moj drugar mi luti, druga kluba do vrata. Ima klinca od četiri i po i uči ga da peca. Ponekad ga sretnem, mahne kroz prozor kola. A u avli pod gustom krošnjom sad igraju se deca. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. A ja se kockam s prevarantom životom. Iz rukava od svakoga dana izvuče neko keca. A stari mi kažu, sad si u pravom dobu. A u avli pod gustom krošnjom sad igraju se deca. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci. Neki novi klinci, neki novi klinci, neki novi klinci.